Nekad nešto malo može da predstavlja nešto veliko. Nekada narukvica nije samo narukvica. Kupovinom ove narukvice obezbedili ste sigurnost, osmeh, slobodu, ljubav za žene i decu žrtve nasilja u porodici. Ova narukvica nije samo narukvica. Kupite Avon narukvicu za hrabrost. Recite ne nasilju u porodici. Posetite nijesamonarukvica.rs. Avon akcija. Reci ne nasilju u porodici.